Dobro, došli u moj novi video. Kao što vidite, ja sam nalazim u parkiću u kome sam vam obećala. Ali nikako ne mogu da pronađem ulaz skroz gore. Čak si mali bebo popio gore, a ja ne mogu pronađem ulaz. Ali kad sam sad shvatila da postajem medet. Iznutra ima mala igraonica, ali to je igraonica koja se zove Labirint. Jedva sam ušla i prošla tuda. Prošla sam skroz, tako da je konačno se popela. Ubiti ja taj imu, vašu igor. Ti mi šest... Ne da mostić. Listra taj. Ne da mi se pomoć. Treba si da mašinu. Ja ti bih šest svi, davaj mu mašinu. Ja zabavno. A, pokazivala sam vam ove pomornice i brodić. Vas ekipa. Svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribe-ujte za moj YouTube kanal, klikajte zvonce za notifikacije. Se vidimo u nekih sljedećih videa. Ćao, lajko.